Pre svega, želeo bih da se zahvalim turističko-omladinskom sektoru, klasteru Srem i Ministarstvu omladine i sporta zbog toga što finansiraju ovakvu vrstu projekata. Samo Ministarstvo omladine i sporta, čini mi se, već od 2011. godine prepoznaje samozapošljivost mladih kao jednu od najvažnijih prioritetnih osa u svom delovanju i grad Pirot, što tada preko Kancelarije za mlade, posle preko ZIP centra, zaista prati sve te programe Ministarstva omladine i sporta i kasnije putem startup centra razvijamo IT sektor u gradu onako kako ste i vi rekli. Međutim, ja nikako ne bih odvajao IT sektor od preduzetništva, jer te dve stvari se prožimaju i to je po meni nešto što stoji na istom brodu. Mi kao grad ćemo podržati svako neformalno obrazovanje, eto kao što vidite sada u formalnoj ustanovi, koja se tiče sticanja kompetencija mladih ljudi da se samo zaposle, da steknu neke nove veštine koje mogu da im pomognu dalje u njihovoj karijeri, bilo da oni završe u preduzetništvu ili ne završe u preduzetništvu, svako znanje i svaka veština koju budu stekli, siguran sam da će im koristiti u budućnosti. A sa druge strane, grad Pirot preko lokalnog akcionog plana zapošljavanja, kao što znate, finansira samo zapošljavanje mladih ljudi i zbog toga smo mi danas ovde, da pozdravimo ljude koji su tu, da pokušamo da im objasnimo šta je to zapravo preduzetništvo u pravom smislu reči i da ih jednostavno ohrabrimo da razmišljaju u tom pravcu. Ja sam jedan od onih koji lično misli da preduzetništvo mora u formalnom obrazovanju da nađe svoje mesto, kao i ostale oblasti, i da to mesto bude važno u narednom periodu, jer preduzetnici su nosioci privrednog razvoja, kako u Srbiji, svetu, tako i u Pirotu.